Десанка Максимо від Стрепня. Не, нема мені приїти. Хочу із далека до Воли. Жили мока твоя два. Я все челепа само док се чека. Док у тебе сам на гостей да. Uz stihove Desanke Maksimović, Mike Antića, Dragana Lukića, na kapiji porodične kuće dočekao nas je osmogodišnji David Trkulja iz Žarkovca, slabovidi dečak koji sada ide u drugi razred. Međutim, ono što mu je nedostajalo jeste ispravna mašina za kucanje Brajevim pismom. Mi smo se obratili opštini pre nekih možda otprilike da kažem 4 mjeseca za pomoć, za novu Brajevu mašinu, pošto ovu koju je David imao nije bio u mogućnosti da čita šta napiše. Ima dobru sistematizaciju, ali pošto ta Brajeva pisaća mašina koju smo imali ne ostavlja dobar otisak na papiru i samim tim dete nije u mogućnosti da svoje greške ispravlja i da kažem i toga negde i vraća u nazad. I ovim putem se zahvaljujem predsedniku opštine Ruma Slađanu Mančiću što nam je omogućio da dobijemo novu Brajevu pisaću mašinu koja će David omogućiti da dalje prati svoju nastavu kako treba i koja će mu značiti za dalje školovanje. Evo on je isprobao mašinu, evo uočio je odmah jednu grešku. Da, David je, jeste, da, jeste, tako je, da. Što nam kažeš samo malo, David, u koji razred ide, u koju školu? David je sada drugi razred osnovne škole Veljko Dugošević u Rumi, pohađa redovnu nastavu koju prati, da kažem, sve normalno, nešto, neki deo ide na slušanje, što je, na primjer, svet oko nas, srpski, naravno, sve se piše, on je već to imao dobru pripremu, imao je dobru pripremu u vrtiću, zahvaljujući svojim vaspitačima koji su bili posvećeni njemu. Išao je od svoje prve godine u školu Milan Petrović, gde se radilo dva puta nedeljno sa njim i tu je isto samim tim dete, tim individualnim tretmanima je postigao sve koliko je god mogao da se postigne. Nastavio je od prvog osnovnog sa svojim tretmanima kod tiflologa i su u školi Milan Petrović, dva puta nedeljno idemo i da kažem ona nam je na neki način pripomogla da se odlučimo da tražimo pomoć za novu mašinu, zato što dete nije moglo da napreduje u svemu tome i eto, tako da... Bez obzira na problem sa vidom, David je ipak jedno divno dete koje mnogo toga zna, to pokazuje velik trud zapravo roditelja. Jeste, da, mislim, mi smo mu posvećeni maksimalno, ja sam posvećena njemu i samim tim nisam, da kažem, u mogućnosti da neki posao radim ili da se negde zaposlim, ali naravno to ima svoju, što bi rekli, dobru stranu. On je jedno slobodno dete, srećno, veselo, voli da sluša muziku, voli da recituje, naučio je da vozi bicikli, uporan je, učitelj mu je nabavio bubnjeve koje je isto vežba, koje svira, ima dobar ritam i tako da nadamo se da ćemo i dalje nastaviti da vežbamo, jel? I da će se sav taj trud isplatiti. Novoj pisaćoj mašini koja je 4 mjeseca putovala iz Amerike najviše se obradovao upravo David. Mama, baba i David Trkulja prve su reči koje je napisao na novoj mašini i odmah je prstićem uočio greške koje je napravio. Mašinu je danas na poklon Davidu odneo predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić, koji je ovog puta istakao socijalno odgovornu politiku koju opština vodi. Mislim da ne treba ni pričati o tome da smo izdvojili
235.000 dinara za ovu mašinu koja je oputovala gotovo 4 mjeseca s obzirom da je bila koronavirus. Kako smo obaveštavani od novosadske firme preko koje smo je nabavili, morala da putuje kroz zemlje Evropske unije. U jednom momentu je stala na slovenačkoj granici na carini zbog raznoraznih okolnosti, ali sve u svemu dobro je što je stigla, sve u svemu dobro je što je evo danas u Žarkovcima kod ovog dečaka kome je preko potrebno za njegovo odrastanje, a vidite da je to jedan izvanredan i energičan dečak koji nam je osvirao nešto, koji je dosta pozitivan i kažem, zadovoljstvo je moje, ali pre svega i svih iz opštine Ruma da možemo da sprovodimo ovakve akcije i da pomažemo, i ne da pomažemo, pre svega to je naša obaveza, ali ovakve situacije treba pomagati i podržavati i svakako da ćemo to činiti u budućnosti. I meni je drago što smo ipak to nešto što smo obećali uspjeli da izguramo, i kažem, mi kad obećamo nešto možemo da kasnimo, ali sigurno ispunjavamo i ovo je potvrda svemu tome. I kažem, zahvalio bi se i porodici koja je imala razumijevanje i bukvalno nije vršila nikakav pritisak, ljudi su jednostavno shvatili situaciju, mi smo mašinu naručili i uplatili i tako dalje, shvatili su situaciju zbog koronavirusa u okruženju, u Evropi, u svijetu i tako dalje. A što se tiče Davida, David nas, ja mislim, sve očarao svojom pozitivnošću i svakako jedan dečko koji, nažalost, sa tim hendikepom koji ima, ali ima mnogo, mnogo vrlina na drugoj strani. I u svakom slučaju je pokazatelj jedne odgovorne politike gdje opština brine o svakom pojedincu, bukvalno koji eto na neki... Pa dobro, bukvalno brinemo o svima onima kojima je bilo kakva pomoć neophodna ili potrebna. Naravno, mi zato imamo i resurse, mi zato imamo i pozicije sa jedne strane, sa druge strane čestito je i korektno i svakako je zahvalno pomoći ovakve situacije, pre svega decu, ali ne moraju to da budu deca, ali ja moram da naglasim da mi imamo mnogo i nerealnih zahtjeva za pomoć, pogotovo nekih ljudi koji su navikli na to, a kada bi se realno sagledali stvari, mislim da ne bi ni trebali da traže pomoć, nego bi mogli nešto da rade, ali Bože moj, tu smo da se mi borimo sa tim, ali ovakve akcije i ovakve situacije naravno da ćemo sprovoditi u budućnosti i da ćemo pomagati sve na našoj teritoriji naše opštine i izlazit ćemo u susret svim zahtjevima. Odakle mašina sam? Mašina iz američke proizvodnje, a ja sam ne znam odakle je stigla, koliko sam obavešten, prošla je nekoliko zemalja, mislim da je iz Nemačke. Mislim, naručena je u Nemačkoj i stigla je iz Nemačke. Uprkos slabom vidu, zahvaljujući entuzijazmu i velikoj požrtvovanosti roditelja, David je sjajno dete. Osim što zna mnogo pesmica na pamet, David je naučio i igra fudbal sa tatom, vozi bicikli, a naučio je i da svira bubnjeve.